9 sati i 20 minuta, jednako jako kao što smo vas pozdravili na samom početku našeg druženja i sada vam želimo dobrodošlicu, možda eto da, a uvek je dobro znati koja je temperatura, pogledajući to je, imamo stepen iznad nula u ovom momentu, čekamo onih obećanih 6 stepeni koje će biti tokom dana tu negde na njegovoj polovini. Kada smo već kod polovine, na polovini ovog sata koji je upravo počeo pre nekih 20 minuta, ali ćemo proširiti svakako do njegovog kraja, uzivši u obzir da je zanimljiva tema, sa nama u gostima jeste Kristina Stanojević. Kristina, dobro dan, dobrodošla. Dobar dan, dobrodošla. Ja obično uvek spojim kada kažem ime i spojim ovaj i naziv udruženja, ali zbog toga što ako malo podužim, morao sam da uzmem vazduh, pa ću reći da je Kristina Stanović na čelu, odnosno osnivač udruženja za podršku žrtvama nasilja, deci, ženama i muškarcima uz hrabre žene i muškarce lidere pod nazivom Hrabrija. Dakle, Kristina, da li sam pogrešio, izostavio neki veznik, slovo ili ovo, mislim da je to to. To je to, zato sam se i našalila, dobrodošli u ovu novu temu. Jeste, zašto novu temu? Neki bi rekli, kada su čuli početak naziva ovog udruženja, podrška žrtvama nasilja, rekli da, već ste imali goste iz tog domena i iz te oblasti, mnogo puta je zaista ovde kod nas govoreno o tome, pa evo imamo i jednog od onih koji će biti na ovoj tvojoj tribini koja se organizuje 12. decembra kao našeg rado viđenog i gotovo stalnog gosta, Vlado Dimitrijevića, psihologa, ali ono što je mene posebno i zainteresovalo kada sam čuo da će ova tribina biti, jeste to što čini mi se da ovo udruženje u odnosu na sve ostale slične se najravnopravnije bavi i prilazi ovoj temi nasilja. Da pojasniš sama, možda je bolje. Naravno, bez problema. Mi smatramo da je nasilje društveni problem i da tako trebamo da ga rešavamo, bez obzira na pol i bez obzira na godine. Jer, nažalost, svi smo svedoci šta se dogodilo u maju i smatram da je to jedna ozbiljna opomena našem društvu, gde smo i koliko mi brinemo o mentalnom zdravlju. I ako nastavimo da gledamo nasilje samo nad ženama, mislim da se tako stvara jaz između muškog i ženskog pola i samim tim stvara neku dodatnu, da kažem, sramotu i možda dodatan teret nad muškarcima. Sad nam neke žene će jako suditi zbog ovoga, ali mislim da je važno govoriti muškarcima da brinu o mentalnom zdravlju i da počnemo od toga. Ja verujem da postoje muškarci lideri koji će hrabro govoriti o tome. Tako je, jedan od njih jeste Vlada Dimitrijević, izuzetno mi je drago zbog toga. I nadam se da će se veći broj muškaraca lidera uključiti, jer verujem da ovom svetu nedostaju muškarci lideri koji će reći jeste, ja brinem o mentalnom zdravlju i nemam ništa protiv toga, osim što idem u teretanu i idem i na psihoterapiju. Wow. Podsjetili se mi to za teretanu da krenem od ponedeljka od nekog tamo. Da, sa šalom na stranu, negde mi je ovo zaista izuzetno dobra priča i čini mi se da bi sva slična udruženja koja se bave žrtvama nasilja jedne, što bi se reklo, kategorije, da li je to polna, da li je to starosna, bi trebalo da uzmu obzir kompletnu sliku. Znamo da stereotip je da muškarac je jak, nikad ne plače, nikad mu ništa ne smeta, sve trpi, sve guta u sebi, ali onda dolazimo do eto baš tih nekih mentalnih problema. Kada je nasilje u pitanju, a to je i Vlada pričao, može biti, što bi se reklo, sve i da se desi svakome. Dakle, eto, konkretno ti si, kada smo se spremali za ovaj razgovor, govorila da, eto, desi se da, na primer, sin zlostavlja fizički svog oca, na primer. I to negde, kada sad malo ako vratimo film, nije toliko redak slučaj, ali jednostavno o tome se ne govori i, eto, malo je udruženja koja prilazi tom problemu. Tako je, što mislim da je izuzetno važno, jer imam kao tu neku dodatnu sramotu i kada čujemo ono što je muškarac, on podrazumeva se da bude jak. I sad ja lično mislim da smo mi jaki onoliko koliko umemo da se nosimo sa svojim osjećanjima i sa svojim emocijama, a ne da ih gutamo i krijemo. To sad mislim da postoji kao... To je svojstveni muškarci. Mi kao živimo u nekom kolektivnom pretvaranju, znate, i kao idemo na taj posao koji mrzimo, pa onda dođemo kući i nervozni smo zbog nekih razloga. I onda nam još kažu, ali neophodno je da budeš srećan. I on kao, misli pozitivno. Mislim, to je, evo sad da vam kažem, nemojte da pomislite na Eiffelovu kulu, jeste pomislili?
To odmah, u principu, da, čim si pomenula. Da, da, jasno mi je ovaj šta hoćeš da kažeš, ali evo sada opet da se vratimo na samo nasilje u porodici. Generalno, eto, osnivač si ovog udruženja, mladog udruženja, 12. Tribine, izvinjavam se, septembar 2023. Nemate ni koliko par meseci, ni mjesto, dva koliko mjeseca, tako? Slabo mi je uvek išlo računanje, ali i sada šta je tu recept? Eto, pred vama je ova tribina. Pretpostavljam da ćete učestvovati i na onim konkursima, odnosno projektima koji pomažu da se ova tema, da se o njoj govori. Ali šta bi bilo generalno, a tvoje neko mišljenje, najbolji put i najbrži da jednostavno dođemo, ne naravno da rešimo sve ove probleme, to je apsolutno nemoguće, ali da krenemo barem da rešavamo. Da li je to priča o tome, da li možda neka akcija? Šta bi to možda po tvojom mišljenju bilo? Definitivno, svaki dobar put nije brz put. Mislim, svi mi volimo prečice i u redu je nekad koristiti prečicu u životu. Ovo će biti dug put i ja se nadam da ćemo dugo učestvovati zajedno na ovom rešavanju problema, jer uvek postoji neki, kako da kažem, nov razlog i neka nova akcija i tu smo, eto, da pomognemo i da podržimo jedni druge, tako da ću apelovati na sve da 12.12. dođu na humanitarnu tribinu i čuju kako mogu biti članovi druženja Hrabrija, da se ne zadržavamo samo na ovoj akciji, nego da imamo i kasnije akcije humanitarnog karaktera pre svega. Dobro, rekli si, reći ćemo i to i objasniti, humanitarna tribina, to znači da će svi oni koji budu došli u Centar za kulturu u Malu salu, tada moći ući besplatno, ali naravno uz jednu donaciju po svom, po svojoj volji i želji, za malu Leu Jovanović. Ali evo konkretno, znači ti sad ovu tribinu ćeš organizovati sa ciljem da se o tome više govori. To je dakle jedan od načina da se taj problem rešava, da tako kažemo. I ovi gosti su onako dosta, što bi se reklo, različiti, ali opet sve ih spaja negde ova tematika. Ja ću sad nabrojati, već smo pomenuli Vladu Dimitrijevića, psihologa. Pored njega tu je Irena Stajić, pravnik iz Novog Sada. Tu je jedna lepa saradnja uformljena, zar ne? Jeste, odlično. Vidit ćemo je danas, baš se rade. Ona je pomogla u osnivačkom aktu i ono što je najbolje od svega jeste da, inače Irena i ja smo se upoznale na PCI institutu kod Tatjane Vojtehovski i ja kada sam govorila o nasilju i kako sam počela o tome da govorim na Instagramu, ona mi je samo rekla tu sam da pomognem svakoj osobi kojoj je to neophodno. Naravno, pravno, apsolutno besplatno za sve članove udruženja, moći će da imaju besplatnu pravnu pomoć. Najčistiji mogući motiv, da, svaka čast. Ona, dakle, ima advokatsku kancelariju u Novom Sadu, otprilike bavi se i ovom tematikom, tako da će tako imati šta da kaže. Marija Živić, socijalni radnik, takođe će biti sa nama. Nešto o njoj, ona na koju temu bi... Marija je moj prijatelj već 20 godina. Ovo je onako drugarski porodično, što bi se rekli skoro. Pa ja verujem u te jake odnose. Znate, kad sa nekim prođete i dobro i loše, i Marija je osoba koju apsolutno verujem. I verujem da se ona izgradila sad kroz svoje iskustvo. Naravno, tek će se graditi, ali mi se veoma sviđa smer u kojem ona ide i kako uopšte pristupa i sa kojom empatijom i zna kada treba da sagleda objektivno. Verujem da to je jako retko danas. Da, policijski službenik Tamara Ilić takođe, i ona je onako direktno uključena u tematiku kojom se tvoje udruženje bavi. Sad znamo, u policiji svako negde ima svoj neki podresor i ono čime se konkretnije bavi odnosno na druge stvari, a Tamara je jedna od onih koji Tamara je u sektoru za nasilje u porodici. Tamara je jedan od počasnih članova odbora našeg udruženja. Tako da je ona učestvovala u samom kreiranju humanitarne tribine. Mislim, trebalo je jedno godinu dana da se ispeče cela ideja oko udruženja. I čim sam upoznala Tamaru, to je, evo, bilo u oktobru,
mi smo odmah sele, razgovarale i evo već smo na putu ka humanitarnoj krizi. Kliknuli ste, što bi se reklo, da. Što bi rekli mlađi. Verujem da je to kada neko radi svoju svrhu i zaista se bavi sobom i zaista žele da da doprinos društvu i onda kad se takve osobe udružajete, šta nastane? Ja, kako su to, sinergija, tako. E sad, deo te sinergije jeste i Ružica Radović, ona je psiholog, inače deo Centra za nestalu i zlostavljenu decu, možda ljudima poznati kada se uz to pomene i ime Igora Jurića, koji je onako jedan od onih aktivista za koje bukvalno svi znamo, nažalost, zbog onoga što mu se desilo, on je rešio da je to taj tragičan događaj negde preokrene i da ga on motiviše da se to više ne dešava ili da se u što manjoj meri dešava. Oni su i podstakli one Amber Alert, ne znam kako se to kod nas zove tačno, ali svi ga zovu tako, gde je kao taj sistem obaveštavanja kada nestane, sistem obaveštavanja kada dete nestane, pa pre nego što policija dobije da krene u potragu, već svi znaju o tome. Ružica Radović također će iz svog ugla psihologa govoriti o tome. Sad ja i Kristina pred sobom imamo ono što si mi ti prosledila, to je program panel diskusije i samo sad ako bi mi krenuli da elaboriramo, možda ljudi ne bi hteli da dođu, ali evo samo ću reći neke od ovih stavki. Meni ovo je zanimljivo. Junaštvo je kada sebe braniš od drugoga, čojstvo je kada drugoga branimo od sebe. Čini mi se da to misao da li Njegoša, da li Marka Miljanovog u principu, kao da sam to čuo negde. I onako dosta jasno i plastično objašnjeno, iako je davno rečeno i važi i dan danas. Junaštvo je kada sebe branimo drugoga, čojstvo je kada drugoga branimo sebe. Da li važi i dan danas? Da, i negde čini mi se da bi mogla da staviš tu postulat svog udruženja negde da stoji. Primjeri nasilja u porodici i društvu protiv kojih se borimo i koji želimo da iskorenimo. Mm-hmm. To će verovatno onako plastično biti, ne znam sad ko će koju temu obrađivati. To će biti panel diskusija. Gde će svi učestvovati? Da, ja volim šaljivo da objasnim ljudima, svi smo kao gledali Sanju Marinković, pa znate kako si sednu na kauč kod nje. I svako što kažeš tamo. Da, tako da će biti moderator. Nemamo toliko mikrofona, tako da niko neće pričati u glas. Aha, da, to će biti sprečeno. Ići ćemo temu po temu, uh-huh, i svako će moći da kaže da nešto ubaci, na tu temu. Da, tako kaže. Ono što je važno je da će uvek biti ne samo korisna stavka, nego koristan stav, jer ja verujem da je nama svima potreban izbor, to jest kad je žrtva tačnije u pitanju, uh-huh, ona ne zna da postoji izlaz iz te situacije. I to je ono kad vam kažu kao zašto uvek biraš pogrešan put, ko je rekao da ja vidim dva puta. Da, tako da kad neko čuje da ima dva puta i kada čuje ljude koji govore o tome bez sramote, uh-huh, onda verujem da ćemo tako uticati. Da ih to osnaži, da vide ohrabriti. Da, ohrabriti. E sad, to je iz ugla žrtve, iz ugla onog ko možda vrši nasilje ili možda ćutke gleda na njega, dosta je važna empatija. To je još jedna stavka u panel diskusije, tako? Jest. Empatija putem saosećanja. Pomalo možda zaboravljena reč i mnogi na to gledaju onako previše olako, ali biti empatičan je jednostavno, što bi se reklo, srž ljudskog bića. Nismo ljudi ako nismo empatični. Tako je, mislim da mi tu svoju empatičnost dosta krijemo jer ne znamo šta ćemo sa tim osjećanjima, jer verujem da je svima nama teško kada vidimo neko dete koje nosi iscepanu jaknu i koje nas moli da damo 10-20 dinara i kao smatramo pa dobro, njega su danas zamolili da to radi. Uh-huh. I tako lako nastavimo svojim mislima i nastavimo dalje u dan kao da se to nije ni dogodilo. Tako da koliko, šta tačno znači empatija, i to bih naglasila, koliko mi možemo da uradimo, šta tačno možemo da uradimo, i ne mora to značiti da će nama biti loše. Jer ja verujem, ako mi zaista činimo dobro, kako sebi, tako i drugima, da onda radimo pravu stvar. Ne može nam biti loše ako nekome damo osmeh, pomognemo koliko možemo. Ja verujem da se tako ne umanjujemo. Znači, kada delimo svoje znanje, iskustvo, pa eto i tu dobrotu svoju, mi ne gubimo ništa. Mi gubimo kada to držimo u sebi. Apsolutno zaboravljene veštine. Znam, ja sam to baš komentarisao sa prijateljima negde, sad da li je to samo manir kod nas u Srbiji ili eto novog našeg podneblja, kada vas pitaju kako ste,
pa ono, kao, iako je možda nešto mu se lepo desilo, negde automatski iz naših usta izlazi ono, pa nije loše, ovo, negde bojimo se da se dobro osjećamo, a kamoli onda da imamo energije da to prenesemo na drugoga. Ja moram da kažem samo da ja jako volim svoje društvo, u smislu nas Srbe, i mislim da smo to dosta zaboravili. I mi smo tako skloni da kažemo jao Srbi, oni su ovakvi, onakvi, a mi smo sami Srbi, znači ljudi govorimo o sebi. I ja kada pogledam, na primjer, decu u školi, koliko su oni srećni, koliko, mislim, naravno da uvijek ima i loših primjera, ali ako zastanete pogledate neke dobre primjere, mislim, meni je sin pitao, mlađi koji ima 6 godina, učio je u školi kao šta je to tolerancija, mama? Ja sam sad počela da filozofiram. Da. I mene on gleda i kaže, nije. To je strpljenje. Naučila je nešto mama od mlađeg sina. Da, ali opet kažem, negde čini mi se da zaboravljamo da uživamo u nekim stvarima, preopterećeni nekim problemima. Opet kažem, može to stereotip, ali generalno to je ono što nam nedostaje. Eto, Kristina je došla kod nas onako nasmijena i zaista željna da pozove ljude na svoju tribinu, i ja mogu reći da ti je to uspelo. Sigurno sam da postoje sada ljudi koji slušajući nas poželi da čuju i uživo sve ove ljude koje si ti nabrojala. Imamo još malo vremena, Mašom iz režije, to izgleda da je zanimljiva tema, pa smo se zapričali. Još ću samo reći da će postojati i moment dijaloga sa publikom, dakle moći će ljudi nešto i da pitaju, čisto da budu spremni. Tako je, panel diskusija, apsolutno može svako da postavi pitanje ili zamoli za bilo što mu treba. Može i nakon tribine, imamo i svoj mail, uvek mogu da nam se obrati. Ali mogu i odmah, ako krene žar neke rasprave, da se oni ubace. To nije zabranjeno, čak rekao bih da je dobrodošlo i poželjno. Kristina Stanović sa nama je bila, ona je osnivač Udruženja za podršku žrtvama nasilja deci, ženama i muškarcima, uz Hrabre žene i muškarce lidere Hrabri ja. Poziva vas 12. decembra od 17 časova mala sala Centra za kulturu, opet kažem, besplatan ulaz, ali siguran sam da, shodno vašoj empatiji koja nije mala, govorim svim našim slušacima, eto, odvojite neki novac koji možete da pomognete maloj Leji Jovanović. Kristina, hvala puno na vremenu, pozdrav za sve udruženju, i ako ne ranije, vidimo se 12. decembra. Hvala vam najlepše na ovoj prilici. Hvala, lepo, eto, jedna tema iz ugla kojima možda nismo toliko pričali, baš na taj način. Idemo dalje muzikom kroz jutarnji program koji traje do 10 sati.